Ej, pozdravim ljudi, Milan Games ovdje i danas ćemo igrati Smash Traps, jednu od najboljih igrica po meni na telefonima, što se tiče bitka. King, ajmo Kinga ćemo. Ajde, King, na sferi. Vidi da se idemo. Sada da se uđe malo dobro. To je malo dobro. To mi je najbolje. I bitka. Pa samo ono, ne pa ono, pa idem na bitku. Ono, mi ćemo se ono. Najbolje ono, pišu koliko je dobro. Tako mora sad je 21 ovaj final. O, sinu šta udam, 30. Sad idemo u bitku i odigrat ćemo 3 bitke. Avioni, kamioni, šampioni, milioni. Kim se bijemo? Lag, znao sam. Kao da bez vidjem ne liči. Ono, udari ga gorila, udari ga, ti si bolji, Visinđe, ajmo, bolje smo bre, ajde bre, jebi mi se, sveti ti bre, nije bre. Igorski bre, pobjeda bre, ljudi bre. Neko ko je pobedio. I nekrem ko je pobedio, ljudi. Nečem to je pobedio, si? Pobedio, svala ljudi. Ovako mi je, kako da ću mi je pobediti, imam mnogo lakšu. Ovo, to već sam 20, a ne bombe, nikako da ga kače bombe. Rekord mi je bilo 117. Danas možem i timo u drugu, dajmo do 100. Danas ćemo stići do 100, ne, gdje ga ja se pijem, dobro. Idemo, možda i na ovu jedinu bitku. Možda neću baš pijem. Na dvije ću sigurno. Da, ovo je zadnja bitka. Ustan ću. S kim se sad bijemo? Mapa s jagom. Samo se mapa promijenio. Nemam ništa na znači. Da ga ne možemo to pobediti, jer je jak meni dobro reći, ali ja sam izabrao kao. Vidim da se spavim na montu, ja ne znam da ne možemo putiti na montu i pobedam ovo. Da sam to gledam. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, bacite like, share i subscribe i po neki komentar. Jer obožavam da čitam komentare. A mi se vidimo u sljedećem videu.